Imamo dosta kolekcionara koji obožavaju satove. Primer skuplja Marlin, Dorsu, Hans, Davil, Omikron, Helviciju, Seiko. Znamo da Dorsu ima po brojima od 1 do 15. Kao što divna kolekcija. Kolekcionari inače godišnje ili svake dve godine putuju za švajcarsku Ženevu, gde je skup, ili dole u Esen, gde je skup, tu razmenju satove, trguju sa satovima. Imamo satova na prodaji od 20 evra do 21 evra. Zavisi od marke sata. Koliko je Rolex, Breitling, Schaffhausen, Rado, Cartier. Dakle, to su jako skupi satovi i zna se koji nosi. Samo koji ima jako puno para i taj sat je zaista skup. Tu je naravno Zenit, Tag Heuer, Fortis, Bulova je olična i skupa. Dakle, to su jako, jako skupi satovi i kolekcionari ih drže u posebnim, što se kaže, odama i idu samo uz ruku, uz ruku. Moram da kažem da svaki sat ima certifikat skupoceni. A svaki sat, da li je kvarac automatik, veker ili zidni, ima serijski broj. Kako na pločici, tako u mašini. Dakle, svaki sat ima serijski broj. A većina sata ima certifikate koji su kataloški, koji su kvalitetni. Tako da kolekcionari jako lepo žive, ljubitelji su satova, sami serviraju satove, to su većinom ljudi koji znaju koji sat vredi, koliko vredi i šta vredi. Sam ga servira, čuva ga jako dobro, i nosi ga da li u Ženevu, da li u Cirih, ili u Esen, ili u Beč. I tu je onda menjaža, trgovina i od toga se živi. Dakle, sat je jako dobar biznis, ne samo danas, već ja bih to kazao i ja pričam o pandemiju. Nažalost, dosta imamo stariji ljudi koji su obolali, koji žive sami, koji imaju skupe satove, zaista, ni sami ne znaju da sat vredi više hiljada evra. I on ga proda, što se kaže, u bescenje. Šta da kažem, bogati ljudi se grade na takvim ljudima, dolaze kod njih. I onda eto, čovjek kaže, prodao bi sat, para mu treba da li za režiju ili za dopunu hrane ili lekova. I onda jednostavno kupac kaže, pa eto, uzeo bih ga onako, neka mi se nađe i za delove. Kupi ga za 70, za 150 maraka, a proda ga za par hiljada maraka ili eura. Tako da svaki sat ima svu vrednost. Ne možemo mi reći, nijedan sat nema vrednost. Čak ima recimo satova koje nisu izvikani, kao recimo Doxa, Breitling, Marvin Schaffhausen. Recimo imamo satova, kao primjer ovaj, koji je jako dobar. Baterije šale, dželična kutija, dobra narobica, cifer je oličan i ništa mu ne hvali. Primere, da imam sad, ili da računamo, da je ovo zlatni Rolex, a ovo je običan sat. Ili recimo ovo je Seiko, dobar Seiko možemo kupiti za 150 evra. Ne dobar oličan, automatik, koji je dželična kutija, koji je original, koji može u vodu, dakle Seiko je prva liga. A ovo je Rolex, primjer. Verujte mi da bi priuzeo Seika, zato što mi ga je lakše servirati. Pa koji će majstvo servirati Rolex skupoceni? Kao prvo on se boji, rastavi delove. I da li su delovi original njegovi? Mešani su. Da li Tajvan, Kina, Indija? Dakle, to je jako teško ustanoviti. Ali su delovi slični i dosta ima replika. Dosta ljudi kupuje skupocene satove po Evropi i onda se hvala, imam sat od 25 evra. A ne znam da su kupili repliku. Patek Filip
jedan od najsmisatovan na svetu nosio ga Josip Broz Tito. Pate Filip je jako skup. E, ima i replike. Breitling Pate Filip, Tag Heuer Fortis. I ljudi se zalete, vide, isti je. Isti cifer, ista je mašina i piše u mašini Pate Filip. Narobica, sve isto. Ne može čak, časom ću da procenim da li je to original sat. Dakle, vojte računa šta kupujete, jako veliki problem kupovati skupacen sat, morate imati svog majstora da proveri da li je to original sat. Kako se sat proverava da li je original? Mora da se otvori mašina. E sad to mogu biti menjeni zupljenici, spirala, balans. Sve što paše u kineski sat, paše u švajcarski, u japanski original. Tako da je jako teško. Dakle, čak i firme koje su nudile u prodaju original satove, imali su puflu, valac, djelo. Toliko o satovima.